Pozdrav svima, dobrodošli na prvi u nizu tutoriala vezanih za ocenjivanje ličnih i profesionalnih veština. Ovaj tutorial prikazuje kako mi to radimo u okviru projekta GRAS. GRAS projekat je trogodišnji projekat istraživački koga finansira Evropska unija i njegov cilj jeste da se zapravo ove personalne, odnosno profesionalne veštine raznih učenika, različitog životnog doba, predstave na jedan određen način, po mogućnosti kvantitativno, tako da mogu da se izmere i da mogu da se ocene. Projekat GRAS, odnosno sam izraz GRAS, znači ovo, Grading Soft Skills, i to je evropski projekat u kome učestvuje 8 partnerskih institucija, po 2 iz Švedske, Irske, Hrvatske i Srbije. Koordinator projekta je Univerzitet u Beogradu, od partnera iz Srbije tu je još i Prva Kragujevačka gimnazija i u okviru projekta mi radimo sa studentima Univerziteta u Beogradu i sa đacima iz Prve Kragujevačke gimnazije. Te lične i profesionalne veštine, ili ti na engleskom soft skills, predstavljaju veštinu komunikacije, timski rad, upravljanje vremenom, liderstvo i slično. Ideja ovog tutoriala je da vam predstavimo kako smo mi to zamislili u okviru projekta GRAS, način na koji mi ocenjujemo i vrednujemo te profesionalne veštine. Šta zapravo podrazumevaju tačno lične, odnosno profesionalne veštine? Pa za razliku od ovih nekih običnih veština gde vi morate da imate nekako znanje iz određene oblasti ili nekakvu motoriku da biste nešto radili, na primjer da popravite auto ili da rešite neki problem, recimo dijagnoza kvara na računaru ili slično. Lične veštine se jednostavno prostiru preko više domena odjednom i najčešće su to stvari koje se odnose na način vašeg razmišljanja, na rad sa drugim ljudima i slično. Vrlo često se kao sinonim za soft skills upotrebljava izraz transverzalne veštine. Te transverzalne veštine su već onako nekako indikativnije. Radi se zapravo o veštinama koje nisu vezane za neki konkretan domen primene, konkretan domen rada, konkretan domen rešavanja problema, nego postoje za različite domene. Neko je recimo dobar u saradnji sa drugim ljudima, neko je dobar lider, ali nezavisno od toga da li se radi o rešavanju nekakvih zadataka iz matematike ili se radi o rešavanju problema na računaru ili možda u igranju fudbala. Sad naravno pitate se kako zapravo oceniti te personalne veštine. U startu one su jako teške za ocenjivanje, to moram odmah da kažem. Međutim, mi smo u okviru GRAS projekta odlučili da krenemo od odgovarajućih pedagoških pristupa, kao što su iskustveno učenje, samoregulacija, konstruktivizam, i na osnovu toga smo uspeli da napravimo nekakve pedagoške rubrike koje treba da posluže učiteljima da ocene svoje učenike u smislu ličnih veština. Sve ovo se može vidjeti na GRAS web sajtu. Ovo je zvaničan sajt projekta na adresi gras.fond.bg.ac.rs. Tu možete naći detalje o samom projektu, a ono što će vam biti interesantno vezano za deo koji smo pričali se nalazi u sekciji Results, rezultati projekta, i evo prva stavka kaže GRAS Pedagogical Rubric. Znači tu možete naći dokument gde je lepo opisan svaka pojedinačna veština i način kako možete oceniti svaku od tih veština. Dobro, sada, koje konkretno mi to soft skillove merimo i ocenjujemo u ovom projektu? Pa nekako smo videli, i to možete da proverite u našim rubrikama, da postoje nekakve 4 široke kategorije tih veština. Jedna se zove načini razmišljanja, druga se zove načini razmišljanja u saradnji sa drugima, pa onda imamo način rada, samostalno, i način rada u saradnji sa drugima. I postoje konkretni primeri za svaku od te 4 kategorije. Vidjet ćemo to kad pogledamo rubrike konkretno. Kad se to otvori, to izgleda nekako ovako. Prvo će se otvoriti ovaj jedan tab koji opisuje jedan template kako se radi sa tim rubrikama.
U principu, u svakoj od tih vrsta, kategorija veština, postoji potreba da se opiše sama kategorija, zatim konkretne veštine koje pripadaju toj kategoriji. Ovo important statement znači zašto su one bitne, u kakvom konkretnom pedagoškom pristupu mi primenjujemo i ocenjujemo to, kakav je zadatak za studente, odnosno učenike kojima se ocenjuju veštine i na koji način mi sve to merimo. Evo da probamo da prođemo onako ukratko kroz ove tabove. Recimo otvorimo ovo Ways of Working. Vidite da tu sa leve strane postoji više takozvanih slučajeva primene application cases. Recimo ovo ACUB, znači Application Case University of Belgrade. Svaki od partnera u projektu razvio je neke svoje slučajeve primene i opisao ih u ovim rubrikama. Svi slučajevi primene su veoma različiti, pripadaju različitim domenima i to je jako dobro jer na taj način projekat pokriva dosta širok dijapazon tih mogućih primjena. Evo da pogledamo jedan konkretan primjer, dakle ako kliknemo na ovo Ways of Working with Others, ovo ACUB, znači Application Case University of Belgrade, kategorija soft skillova koje za taj način rada sa drugima posmatramo, obuhvata više različitih veština, kolaboraciju, komunikaciju, rad u timu i tako dalje, ovo što piše ovde u ovoj koloni soft skills. Zašto je ta kategorija važna? To je opisano ovde u ovom importance statement. Pedagoški pristup, dakle ova sad sledeća kolona ovde, opisuje kako mi to radimo, kako dakle merimo kolaboraciju, komunikaciju, rad u timu i ostalo kod naših studenta. Ti studenti su studenti koji uče programiranje u našem slučaju, u ovom našem slučaju primene. Ima ih više, mi ih onda podelimo u grupe od po 3-4 studenta i svaka grupa radi na nekom svom programerskom projektu. Konkretno, to je sada ovo ovde task kontekst, to može da se radi kod nas u laboratoriji, u prisustvu nastavnika ili to studenti mogu u tim grupama da rade kod kuće. I na kraju, kako mi to merimo zapravo? Pa evo nekoliko primjera kako to može da se meri, njihova količina saradnje i njihov intenzitet saradnje u tom slučaju. Može to nastavnik da primeti kad oni rade na času u laboratoriji. Može takođe da se to nekako premeri u smislu da li je neko više učestvovao, da li se više posvetio tome ili nije. Može da se pogleda programski kod koji su oni tu zajednički razvili, da se vidi koliko je ko doprineo u tom programskom kodu. Isto tako mogu da se pitaju sami studenti koliko je ko zbilja učestvovao u tome. To su neke naše metrike koje smo smislili da na taj način ocenjujemo intenzitet kolaboracije rada studenta u timu u ovom slučaju primjene. To je do sad bilo o pedagoškom pristupu, a kako se to zapravo realno tehnički sad izvodi? U principu koristimo koncept digitalnih bedževa za ocenjivanje, da kažem, personalnih veština. Drugim rečima, postoje odgovarajući softveri, softverski alati u kojima se ti digitalni bedževi mogu napraviti i posle kada učitelj ili profesor oceni da neki njegov đak ili neko ko pohađa kurs ili tako nešto zaslužuje da, odnosno posjeduje nivo određene personalne veštine, onda taj profesor može oceniti tog studenta dodeljivanjem odgovarajućeg digitalnog bedža. Danas se sve više to naziva tehnologijom otvorenih bedževa, zato što je u pozadini tih digitalnih bedževa jedan otvoreni tehnološki standard. U principu jedan bedž izgleda kao jedna sličica na ekranu uz opis zašto je taj bedž dodeljen i moguće je da takve bedževe studenti organizuju i nekako prikazuju drugima po svojoj volji onog trenutka kad su ih osvojili. Mi u GRAS projektu koristimo bedževe za razne vrste tih ličnih i profesionalnih veština, dodeljujemo ih studentima, učenicima u školama koje su partneri u projektu i onda ih oni samostalno organizuju na internetu. Evo jednog primjera kako mi na Univerzitetu u Beogradu dodeljujemo bedževe za soft skillove. U okviru našeg predmeta sa studentima
iz oblasti programiranja. Mi, pored vrednovanja znanja iz konkretnih programerskih oblasti, studente ocenjujemo i za njihovu kolaboraciju, za njihove veštine komunikacije, za rešavanje problema i sl. Možete vidjeti da postoje definisani bedževi, na ovom slučaju za kolaboraciju zlatni, srebrni i bronzani, i naravno svaki od tih bedževa zahteva određeni nivo ispunjenja onih metrika koje smo definisali i koje su relevantne za kolaboraciju. Posvetit ćemo ceo jedan tutorial radu sa bedževima i tehnologijom koja treba da se koristi. Verovatno vam sad sve ovo izgleda malo zbunjujuće, jer nije baš lako vrednovati te veštine kolaboracije, komunikacije, rešavanja problema, kako zapravo to zbilja da uradite. Ali vidjet ćete, nije ni tako teško, mi smo do sada u projektu GRAS već uspeli nekako da vrednujemo to kod naših studenta i do sada smo imali poprilično uspeha u tome.